Krgujevački drugoligaš je obredom sečenja slavskog kolača kome su pored članova rukovodstva, igrača gotovo svih generacija, predstavnika grada, prisustvovali i prijatelji kluba, obeležio svoju krsnu slavu. Potpredsednik kluba Nemanja Dimitrijević je sa dozom optimizma govorio o narednom periodu u kome očekuje potpunu stabilizaciju prilika u klubu, koji je oduvek bio sportski ljubimac grada. U skromnom jednom ambijentu obeležavamo ovaj dan u dosta teškom trenutku za klub. Već u narednim danima imat ćemo određene stvari koje će se desiti i koje će biti prvi pomaci u novom načinu funkcionisanja kluba. Verujem da ćemo narednu slavu dočekati u jednom mnogo organizovanijem klubu sa boljim i sportskim rezultatima, ali pre svega sa adekvatnom infrastrukturom i organizacijom kluba. Problemi koje imamo i koji traju već neko vreme nisu lako rešivi, ne mogu se rešiti tako brzo jer nisu brzo ni nastali. Pomoćnik gradonačelnika za sport Nikola Urošević najavio je konkretne poteze gradske uprave koji će Radničkom pomoći da se normalno takmiči i posluje. Konačno su se stekli uslovi i mislim da je ova sada polusezona pravo vreme za to. Grad je učinio sve i učinit će da se konačno ove godine klub koliko toliko stavi na noge, izdvojio sredstva za fudbalski klub Radnički i ja očekujem punu političku podršku na sledećoj skupštini grada kada se budu usvajale te neke odluke, kao što smo imali na skupštini kluba u septembru mesecu kada je skupština kluba dala ovlašćenje upravnom odboru da formira sportsko privredno društvo. Ovogodišnji kolačar bio je Milan Urošević, dok će naredne godine po želji gotovo svih prisutnih u mnogo boljim prilikama za Radnički tu dužnost obaviti potpredsednik Nemanja Dimitrijević.